Bečejac Marko Avramov predstavio je sugrađanima svoju zbirku pesama, svoj prvenac pod nazivom Toplo na ženje ili Između zvezda. Promocija je upriličena na letnjoj pozornici Narodne biblioteke Bečej u okviru manifestacije Nedelja džentlmena. Marko je po struci doktor veterinarske medicine, a ljubav prema pisanju i poeziji imao je još od malih nogu. Svoje stvaralaštvo u prethodne skoro 2,5 decenije sažeo je u ovu zbirku koja broji 40 pesama. Jako je dugo trajalo je 24 godine, tako da je o inspiraciji teško govoriti jer je to dug vremenski period. Skroman je izbor i svaka pesma ima neku svoju priču i mislim da ne mogu šire ništa da kažem, svaka je mali svet za sebe. To je nešto što ja mislim da je u svima nama, svako može da napiše pesmu, a meni je to, ne mogu da kažem, veterina mi je dnevni posao, ovo je 24 časa posao. Smatram da je poezija forma izražavanja koja je kratka i može da dopre do našeg srca prva, ako se dobro napiše. Inspiracija je, kaže naš sagovornik, svuda oko nas. Prost život, mala zadovoljstva. Marko Avramov je napisao i romane koje također planira da objavi i kaže da je sada došlo vreme da posveti pažnju i svom književnom stvaralaštvu. Inače, delo Toplo na ženje ili Između zvezda izdala je Nova poetika u okviru konkursa podrške mladim pesnicima. Sa stvaralaštvom našeg sugrađanina upoznali su se i Beograđani u okviru promocije održane na Skadarliji.